Uvaženi ministre, u amandmanu, mislim, u ovim zakonima koji ste predložili, koji sada tu kod nas na vredu, gde sad o njima pričamo, razgovaramo, mislim, stvarno je na svom mestu tako i treba da bude, dali ste stvarno veliku šansu za veliki broj ljudi koji dosta nisu imali mogućnost da se leče, sada mogu to da rade. Kolega poslanik koji je govorio pre mene, odnosno gospodin Jovanović je rekao probleme za naše poljoprivredne osiguranike koji su zaostali sa uplaćivanjem, gde stvarno velike su kamate na kamatu, ti ljudi do sad nisu mogli da se leče, nisu mogli jedno, ali sad za one najteže ima tu mogućnost. To je odlično, a vi ste lepo rekli da zajedno svi sednemo, odnosno predstavnici zakonodavne vlasti, predstavnici izvršne vlasti, da zajedno nađemo rešenje za te ljude, jer to ide u nedogled, kamata na kamatu, kamata na kamatu, i doćemo do nečega što nije dobro. Vaš predlog je na mestu, ja podržavam sve ono što vi radite, ovo je ispravno, i mi moramo, znači, zajedno da sednemo, da tim ljudima nađemo pravi način da se to njima, ono što možda se otpiše, a nadalje da sad da uplaćuju, da sutra mogu da se leče i da mogu normalno da žive. Jer sa velikim dugovanjem ti ljudi nemaju normalni život. A vi, kao ministar, svaka čast vama za ovaj zakon je stvarno ekstra i mislim da ih trebamo svi podržati. Ja ću glasiti za sve ove predloge zakona. Hvala još jednom. Hvala kolega Miletiću. Izvolite, ministar Zlatibor Lončar, važno je da odgovori. Mislim da ne ostane na praznoj priči. Ja predlažem jednu stvar. Ja mislim da ćemo mi do srede završiti. Ja molim sve vas do srede, ljudi koji su zainteresovani za to, odavde napravite, ja ću organizovati i Ministarstvo financija i socijalnog rada i koje je potrebno, vi sa vašom delegacijom, da se dođu u vladu, javit ćemo samo vreme koje, da budemo konkretni i u sredu da se napravi prvi sastanak, da krenemo sa tim rešenjem. Na vama je da vi sastavite vaš tim koji će doći da predstavlja, vlada će biti s druge strane i da pokušamo što pre da rešimo, jer stvarno vidim da je to veliko uznemirenje.